doći se prekinu utakmice da biju službeno. Znači, nemojte to da radite, ljudi. Malo da se čujem, ajde. Nemojte da ubačate više u teren i papirić. Znači, što hoće da se sad desi, da prekinu utakmicu da biju 3-0. Šta je to? Znači, nemojte da budemo indijanci, ej. Znači, ovdje smo zbog jednoga cilja, da pomognemo momcima da dobiju utakmicu. Znači, ubačanjem bilo kojih predmeta u teren, to ne možemo da, znači, ne možemo da pomognemo timu. Znači, nemojte da ubačate ništa u teren, papirić jedan.